Pa nama su dali neku slobodnu temu da mi izaberemo. Ja sam izabrao što sam mislio da je meni bilo bitno ranije, a to je da više znam ko je jedan IT-vac, ko je jedan programer, šta on radi, koji su njegovi izazovi i malo svoje iskustvo da prenesem. Pa bukvalno šta je to pisanje kvalitetnog koda, kako da pišemo kod da ga naše kolege koji rade u istom timu bolje razumeju i da mogu da ga održavaju i neki problemi s kojima se susrećemo kada pišemo nekvalitetan kod i šta onda sve može da se desi, koje su sve loše stvari koje mogu da se desi. U nekim situacijama je čak bitnija praksa nego teorija. Iskustvo jako puno pomaže u ovoj oblasti. Nedavno smo isto napisali članak na internetu gde smo pokušali da prikažemo kako je to biti isto programer i da za to treba samo istrajnost i trud i da jeste traženo i dobro plaćena pozicija.